Mislim da ovo je jedan od onih lepših dana posle maja meseca i graja i cijela ova radost i ovaj grad koji danas živi pokazuje da se sve nekako vratilo u neku normalu. Deca su dokaz svega toga i meni je strašno drago što su i oni primili ovaj poklon sa radošću i da će stvarno da uživaju u tom. Teo bih samo da napomenem da neće biti samo ovaj vrtić taj koji će dobiti igračke, dobit će sva četiri vrtića, nego eto, igrom slučaja i na predlog gradonačelnika došli smo danas ovde i ovaj prvi vrtić koji je to dobio.